Ja sam pre svega i iznad svega ponosna na to što sam urednik u Kulturnom centru, urednik pozorišne redakcije, ponosna na svoje kolege koje takođe daju sve od sebe da naš grad dobija se više u kulturnom životu. Uvek se pozivamo za nešto i ugledamo na one koji su bolji od nas, ne stidimo da pitamo, učimo. Naš kulturni centar takođe neko ko uklanja barijere i naravno pre svega mentalno. Oni vole kulturu i to je ono što je jako važno. Mnogi stvari popravile, da mnogi projekti su podržani. Nisam, naravno, nisam zadovoljna ni ja kad čujem da nemamo više semafore da kao pomoć slepim osobama. Međutim, trudimo se, kažem, da sve to bude u skladu. Mi imamo rampu, mi imamo njih kao goste. Da li njima život lak? Pa naravno da nije. I oni jesu naši heroji najveći. Upravo zbog te energije, zbog želje da promene nešto, zbog situacije, da su jako pozitivni. Mi smo želili da neka od predstava koju radi Miki Manojlović u svom teatru vezanom za osobe sa nekim invaliditetima bude naš gost. Iskreno, financije su bile onako poprilične, pa nismo to realizovali. Sve što možemo da mi doprinesemo, da se uklone barijere, kako da ne, uvijek.